Eto ga, nas na najlepšoj rivi na Jadranu, šetnja, uživanje, zaista nešto fenomenalno. Idemo da se kupamo. Idemo da se skupamo pa ćete vidjeti kako je ovdje izgleda. To je to. I evo nas, došli smo do zidina Dioklecijanove palate i hoćemo da vam snimimo zaista jedan od najvećih simbola ovdje u ovom delu grada, jednu statuu. Burna! Burna je ljubav. Evo, bili smo sad malo na plaži, kao što ste vidjeli, kupali se u moru, sve. Eto, i vraćamo se, sad Ivana nas vraća malo u smještaj. Ćao svima! Ćao, čao! Dobrodošli na naš kanal. I ukoliko volite putovanja, avanture i dozvolite svugde kao mi, onda ste na pravom mjestu i na pravom Travel YouTube kanalu. Mi smo tu da pomažemo i promovišemo razvoj turizma. Ukoliko ste prvi put na našem kanalu i na našim nekim video snimcima, onda da znate da smo mi trenutno na našoj velikoj avanturi i jednoj letnjoj turneji, znači išli smo Sarajevo, iz Sarajeva smo išli dole za Dalmaciju, Tučepi, Makarska, sve. Pogledajte i onaj prethodni video gdje nam se auto pokvario negdje iza Sarajeva i to, pa da vidite kako smo stigli sve do more i kakve smo sve peripetije prošli. Pogledajte prethodni naš video iz Tučepa, a evo sada u ovom video krećemo za Split. Znači evo, trenutno smo tu u Tučepima, sada krećemo za Split. Ostajemo tamo par dana, posle Splita idemo gore, idemo za Sloveniju, Italiju, Austriju. To ćete sve već vidjeti. Sve ćete to gledati, tako da u svakom slučaju, mi uvijek to kažemo, ko zna gdje će nas još put naneti, tako da ostanite na našem kanalu u ovom današnjem videu i verujemo da će vam se svidjeti. Mi idemo da vidimo kako sad izgleda sve u Splitu, kako ćemo se i mi ono provesti, da sve vidimo, sve ćemo snimati, sve cene, da vidite koliko šta sve košta. Tako da ukoliko nas niste zapratili, zapratite nas odmah sada, kliknite to zvonce, jer na svaki par dana izbacujemo nove video snimke i da možete da dobijate obaveštenja o našim narednim video snimcima. Ništa, mi krećemo sada za Split, tako da to je to, a vi nastavite da nas gledate. Idemo? Idemo, vruće, moramo krenuti. Jako vruće. Često putujemo i na preporuku mnogih vozača, od sada smo se odlučili za Atlas pomoć na putu. Odmah smo uzeli dva paketa. Prvi je nacionalni paket koji nas pokriva u Srbiji i drugi Euro Plus paket koji nam obezbeđuje pomoć u inostranstvu. Kompanija Atlas ima još puno raznih paketa pomoći na putu, pa možete kod njih na sajtu vidjeti koji je za vas najbolji paket. Siguran i srećan put želimo svima! Evo nas, kao što ste vidjeli, stigli smo u Split. Naša svaka ruta, kad god dođemo u Split, pre nego što odemo u naš smještaj, da ostavimo stvari i sve, prvo dođemo u neki od tržnih centara, shopping centra, neke prodavnice, da dođemo da kupimo, da jedemo, a to je, evo, ovaj, uvek, pošto nam je tu blizu, naš smještaj je obično na, mislim, na Kmanu uvek uzimamo, to je naselje jedno u Splitu, tu uzimamo smještaj. A ovaj nam je Joker ovdje najbliže, tako da evo dođemo ovdje. Imamo i menjačnicu. Imamo menjačnicu, tako je. Tako da dođemo uvijek ovdje.
uzemo da natovarimo ono stvari za frižider i to je to. Vidite, ovdje imate gratis parking, ovo sve, 3 sata se ništa ne plaća, to je sve gratis, tako da eto, ništa. Ulazimo unutra, uzimamo korpu, kupujemo stvari za frižider i to je to. I onda idemo do smještaja, raspakivanje, klopa i onda idemo uveče šetnja, to je to. Jako prijatno, inače napolju je nekih 35-6 stepeni, ovdje je baš prijatno. Tako da idemo prvo, kao što smo rekli, menjačnica. I onda ovdje ima Tommy prodavnica, ono, supermarket. I tu ćemo da nakupujemo stvari za frižider. Evo, pravo nam je menjačnica. Evo imate svega, bukvalno, znači, ne znam, evo, da neki vidiš, što je 11, ono. Onda imate ove kulenove, to je, na primjer, 13 kuna, ove su 14 kuna, ove su na akciji, suđuk, 9 kuna, 13 kuna, onda, evo, ne znam, kuvana šunka, 14 kuna, i tako. Imate one pikove 14 kuna. To je to. Imate ove sve od perutnine tuj. Jeste. Evo nas, evo izašli smo iz prodavnice, nosimo 5 punih kesa nekih i to, svega smo pokupovali i ceo račun je izašao 420 kuna, ja sve što budem pričao u kunama pisat ću posle ono koliko je to dinara, eura, čisto da znate i to je to. Ništa, onda smo mi sad u smeštaj, idemo u naš smeštaj. Pošto nam je tu blizu, da se raspakujemo, jako smo gladni i sve. A onda idemo posle na rivu, što se kaže, i to je to. Ništa, pratite dalje razvoj situacije našeg videa. Ćao svima! Ovo je Nikola. Ovo je Goca. Ovo je Kamber. Ovo je Nikola, ovo je Goca, ko ne prati ovaj kanal. Odmah se preplati, link, like, share, subscribe, ti tetka, baba i strina. Hvala lijepo. Evo nas, obavili smo u radnji šta smo imali da pokupujemo, bili smo u našem smještaju, stavili sve u frižider, jeli, sredili se tamo vamo i evo nas, sad smo došli ovdje u ovaj prelepi grad na Jadranu, možda i jedan od najlepših, Guci vjerovatno, ne, nije najlepši. Najlepši grad, a to je grad Split. Tako da bili smo i prošle godine, i one godine, i svake godine, i dolazit ćemo u buduće. Zato što je za nas Split zaista jedan od najlepših gradova na celom Jadranu. Evo, idemo sad malo da se prošetamo, da pokažemo, da vidite šta sve ima, da se vidi. U principu imate u našim prethodnim onim video snimcima, znači možete slobodno ukucati
na YouTube-u letovanje u Dalmaciji ili tako nešto i tu će nam izbaciti, vama će izbaciti tu među prvim naše video snimke iz Dalmacije, tako da ako sad nešto ne budemo snimili, imate u onim našim prethodnim video snimcima i eto. Tako da, ništa, nastavljamo šetnju, idemo na rivu, da se slikamo, da uživamo, posle sednemo, popijemo neko piće, sve ćemo pokazati i tako, eto. Prošle godine kad smo bili, zaista, mi smo u videu rekli da nešto malo osjećamo kao neki šmek ovdje na rivi i to. Onda smo mi rekli kao da nama to nešto malo smrdi i to. I onda su nam puno meštana odavde i iz Dalmacije uopšte pisali ljudi da je to neki sumpor koji se osjeća ovdje na rivi i to je to, tako da nam je sad sve objašnjeno o čemu se radi i odakle dolazi. Sad znamo da je sumpor. Tako je, odakle dolazi taj neki malo neprijatan miris. I eto, pogledajte, more je zaista prelepo. Split je jednostavno za nas zaista onako nekako posebno grad iz prostog razloga, zato što u Splitu imate da vidite i neke kulturne znamenitosti, istorijske znamenitosti, da vidite puno tih nekih spomenika. Ima predivnih priča vezanih za Split, ako hoće i noćni život ima i to, znači bukvalno sve ima. Mi se ovdje prelepo osjećamo, svake godine kad god dođemo, jako nam je lepo i jednostavno dolazit ćemo i u buduće, jer to je ono što mi očekujemo od ovakvog grada i to je ono što se nama sviđa. Jednostavno ima tu neku draž, ima tu neku čaroliju, što mi kažemo, i to je to. Ništa, odo smo da šetamo. Pa će... Da vidimo da je baš riva puna. Riva je puna. Eto, za razliku od prošle godine, kad je bila onako i korona i sve, riva nije bila, mislim, uopšte nije bilo toliko puno baš turista u Splitu, ali sada, evo, mi odavde već, pogledajte vi, znači mi već i odavde možemo da vidimo tamo na rivi, da je zaista jako puno sveta, što nas raduje i što nam se jako sviđa. Ovdje smo u Splitu par dana, mi ćemo snimati kako nam se odvijaju onako dani, šta sve i mi obilazimo, tako da obilazit ćete i vi zajedno sa nama. I to je to, verujemo da će se i vama isto svidjeti ovaj video. Tako da nastavite da nas gledate, pa verujemo da će biti lepo. Tamo, to je Marmontova ulica, predivno onako dole, sva u mermeru i to, kamenu dole, ići ćemo svugde ćemo se šetati i pogledajte kako sad ovako izgleda sad na rivi. Eto ga, nas na najlepšoj rivi na Jadranu, šetnja, uživanje, zaista nešto fenomenalno. Sad ćemo tu da skrenemo, idemo i u stari grad, idemo da obiđemo tu još par nekih lepih lokacija, sve da vam pokažemo, sve da vam snimimo i eto. Staj, mi smo tek stigli, znači ono želimo sve da vidimo, stvarno, iako smo bili, ali mi tek smo stigli, da. Tek sad ono, malo smo haotični i ne znamo gde ćemo, šta ćemo, mislim, znamo mi bi sad svugde. Ali sve bi odjednom dobro, tako da. Ništa, idete sa nama. Znači, zaista smo oduševljeni, jako puno turista ima, puno nam je srce, mi smo
u prelepom gradu na Jadranu, tako da evo, možete i sami da se uverite. Znači, vidite kako to izna. Ono tamo iza je Marijan. Da, da, ono brdo iza Splita je Marijan. Znači, slike, pogled, tamo je fantastično, stvarno jako lepo, imate i restoran, ako hoćete. Mi smo bili, sad ne vjerujem da će biti ove godine, mislim, ono, videli smo kako to izgleda, slike imamo, jel, prošle godine. Ubacit će Nikola nešto čisto da vidite, a sad idemo da idemo sad. Pa idemo popijemo nešto malo, da, idemo u stari deo Splita, stari grad, idemo da popijemo nešto. Zaista je jako, jako toplo, nama je vruće. A još ono kada trčite da sve stigne. Mi sad trčimo bukvalno, da. Kasnije smo malo stigli, tako da eto, hajmo polako. Ništa, evo ulazimo ovde, znači ovako, je to. Ulazimo u stari deo grada, idemo sednemo negde nešto da popijemo, jer smo se zaista jako, jako već umorili. Ovde će biti slike, boli glava. Ovde slike, da, da. Znači ne moram ja samo sebe ili njega. Zato što nam je Split toliko jako lep, znači, zaista. Znači svaki čošak može da se slika. Svaki čošak može da se slika. Evo, mislim, predivno. Vidio što je turista, majke. Split je zakon, zakon. Lipo nam je. A nadam se da je vama lipo. Ne, zaista je fenomenalno. Toliko je božanstven grad da mi svima preporučujemo da dođu. Jer jednostavno ima tu neku vibru, nešto što zaista ono čovjek svaki mora da osjeti. Iz prostog razloga, jer te sve zidine, te sve kuće, ljudi, dobri Splićani, Dalmatinci, sve oni to čine da Split bude zaista božanstven. Evo tamo, hoćemo da idemo na onaj trg, kako se zove? Dioklecijanove palate. Da, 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 idemo do Dioklecijanove palate. Dioklecijanove palate. Dioklecijanove, dobro. Tako je. Da vidite i to malo kako izgleda, ali turista, mnogo, mnogo, mnogo i jako se radi. Mislim, ovde je dosta skuplje, to je nekako i normalnije. Možemo vam reći da, na primjer, mi smo uzeli prošle godine isti smeštaj kao i ove godine, znači isti smo smeštaj uzeli i možemo vam reći da je zaista osetna razlika u ceni u odnosu na... Nekih koliko? 40% je otišlo. Pa tako. Nije 50%. Nije 50%, ali jedno 40% je otišlo gore, taj isti smešta sve. Tako da nije baš ni jeftino ovdje. Ko smo mi ostali 4 mjesta? Da. Ali dobro, tu smo. Da. Glavni stari trg u Splitu. Odo smo sada da popijemo neko piće, jer smo ono što se kaže otpali od umora, od svega, od žeđi. Jednostavno i jako je vruće ovde. Idemo malo da se osveži. Idemo, ljubavi. Ajde. Stvarno. Znači, ovo je ludilo. Stranaca baš ima dosta, baš. Ima stranaca puno duže, da. Dosta govorno područje, ne bitno da, Češka, Nemačka, Italija, mislim, nije ni važno.
bitno da ima turista i da zaživelo sve, tako da nama je lepo bilo i prošle i ove. I bit će nam svake godine lepo, tako da to je jer to. Mi volimo Split i ovdje da dođemo i da uživamo. Eto nas, ovo je čuvena Marmontova ulica, zaista prelepo, ona je izbija onako direktno dole na rivu, i eto. Na našem travel kanalu imate još puno putopisnih emisija, pogledajte ih i verujemo da će vam se svidjeti. Uskoro krećemo i na nove avanture. Hvala vam. Ja se izvinjam, koliko su dva ova radlera vaša? Radlera naša 60 kuna. Koliko je? 60 kuna. A, 60 kuna. Znači, to je na samoj rivi. A, da. Svaka čast. I evo, popili smo piće, prošetali se još malo, sad je već večer, prošetali se malo po rivi i to, i sad smo došli na trg jedan ovdje iza koji se zove Prokurative. Počinje neki festival splitski i to, sad tu već neko nešto i svira, pa idemo da vidimo. Šta se dešava, da. Neko poznaje svoje mesto ili neku zanimljivost i želi to sve da predstavi, možete nam se slobodno javiti. Dogovorit ćemo se da dođemo i da snimimo jednu lepu reportažu. Hvala vam. The next day. E pa ćao svima. Evo, današnji je novi dan. Vidjeli ste kako smo se juče proveli i sve. Tako da, danas naravno plaža, nekih 12-1 sat je. Idemo na plažu, u Splitu je jako toplo. Lepo vreme, kažu čak je bio neki noćas zemljotres u okolini, nešto Hercegovina tamo vamo, kažu da se i ovdje osjetio, mada mi to ništa nismo osjetili jer smo spavali. I to je to, sad smo zvali Uber taksi, koliko smo vidjeli on je najpovoljniji u cijelom Splitu. Idemo na plažu Žnjan, sve ćete vidjeti kako se danas malo kupamo, provodimo i to je to. Ništa, nastavljamo avanturu dalje.
Evo nas, kao što ste vidjeli, došli smo sa ovim Uber taksi. Naše preporuke za ovaj taksi, jer je zaista najjeftiniji. Nema nikako plaćanje, skine se sa kartice. Ja ovdje opet vetar duva, kao što je duvo i prošle godine i to. Tako da, eto, naše sve preporuke za ovaj taksi. Mi smo došli na plažu Žnjan i evo da vidite kako to izgleda. Inače, ovaj parking veliki, zna da bude krcat, puno ljudi. Sad je radni dan, pa bit će posle podne, pretpostavljamo, a ova plaža, inače, to je ta gradska neka plaža njihova. Pa mi volimo tu da dođemo. Ima još jedna plaža gdje smo ranije išli, ali ovdje Bačvica, da. Ili Obojeno, kako se... I Obojeno, i Bačvica, da. Ali nekako ovdje su nam i prijatelji, pa onda oni dođu kasnije s posla, budu s nama i tako da bude dobro. Idemo da se kupamo. Idemo da se skupamo pa ćete vidjeti kako i ovdje izgleda. To je to. Ulazimo u vodu, voda je malkić onako hladnija, toplija tamo bila u tuči pitu, ali nema nas. Evo nas, još smo tu na plaži, uživamo sve, evo Goca tu i da vidite ko nam je došao. Došao nam je Borna Ivan. Da. Tako da eto, to su naši prijatelji iz prošlog onog videa kad smo bili prošle godine. Inače naši divni zaista prijatelji tu iz Splita i tako da evo, družimo se sad ovih dana sa njima i to je to, nastavite da nas gledate. Махни, Борни! Лако! Ето га, Борни! Је ли добро воде? Јесте, а? Море, дивно! Није хвала, а? Мало мора! Ај, махни овако! Evo, bili smo sad malo na plaži, kao što ste vidjeli, kupali se u moru, sve. Eto, i vraćamo se, sad Ivana nas vraća malo u smještaj, posle se opet kasnije družimo i tako, tako da pratite dalje razvoj situacije. Evo nas, kao što ste vidjeli, malo bili danas na plaži popodne i sve. Bilo kupanje, bilo jako lepo. Imali smo i društvance. Bio nam je Ivan sa dečurlijom Bornom i malom Dominom i tako, družili se, uživali. Evo, sada smo došli kod naše jedne prijateljice Dade u njen kafić koji se zove Dišpet, gdje dolazimo svake godine, moramo da obiđemo, popijemo piće i tako malo da se vidimo, popričamo. Tako da, eto, vidjet ćete kako je divan kafić, ima jedan prelep pogled i sve, nadamo se da ona tu sada, pa sedno malo da se družimo. Idemo!
evo nas, samo da se javimo. Bili smo sad kod Dade i Šimeta u kafiću, tamo od Dišpet. To su naši prijatelji, dolazimo svake godine tu kod njih. Odemo, popijemo koje piće, malo se ispričamo, družimo se i tako. I šta ćemo, ono, 11 sati, nećemo da idemo u smeštaj. Rano za spavanje, ajmo na rivu. Ajmo mi na rivu, idemo, uzeli smo Uber taksi. Baš smo pravi turisti. Tako je, idemo sad šetnja, uživanje i to je to. Tako da ništa, ništa, evo vidjet ćete još par kadrova onako kakav je noćni provod ovdje u Splitu, šta se sve dešava i tako, tako da idemo zajedno da obiđemo sve te lokacije. Ulaz na glavnu rivu, mislim ovu veliku rivu, gužva je jako velika. Evo sad smo čak sreli neke ljude iz Sombora, tu pored ovog znaka, ajde kao da ih mi slikamo, oni krenuli nešto na engleskom, pa kao je možete da nas slikate onda na našem, ja kao može, pa kaže meni ovaj čovjek, kaže zemljač odakle ste, reku iz Novog Sada, kaže mi smo iz Sombora, ja onda eto malo smo se ispričali, veliki pozdrav za njih. I eto, ništa, nastavljamo dalje, idemo sad da uđemo na rivu ovdje, a sad nešto kao i ograđeno, da vidite. Mi sad parkirali, sad gledajte naš... Tu smo se parkirali malo, naš da, vozni da. Park, evo. Gledajte sad ovaj vozni park. Nasred rive. Da, da. Next day. E pa dobro jutro, danas je neki novi dan, još danas smo u Splitu, ja sam ustala ranije, sad je tačno 9:30, ja pijem kaficu, Nikola spava, kad ustane otići ćemo do radnje, da obavimo šta imamo, kasnije na plažu i da bi bilo to otprilike, znači ono, pošto sam pospana. Nešto smo tako ovaj, sinoć ranije legli, nismo baš ovaj, bili u vinklu što se kaže, malo smo bili već i umorni, da nas je stiglo sve ovo što do sad smo imali kvarkova i frka trka, tako da ovaj, noće smo se onako baš naspavali, tako da, eto, ja ću da nastavim da pijem kaficu, a vama želim dobro jutro. Pa se vidimo kasnije. Dobro jutro. Ćao, dobro jutro. Evo i mene. I kao što vam je Goca rekla, danas idemo malo do prodavnice. Idemo da vidimo. Da uzmemo neku lubenicu nama. I idemo onda na plažu, nešto ćemo prethodno da pojedemo i onda idemo na plažu i sve. Tako da, jesi si naspavao? Naspavao sam se, pa more, lepo more, lep vazduh i to, pa me ono ošamutio. Pa da, pa i sve ono što nam se izdešavalo. Pa da, stigu umor. Stigu je umor. Da, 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 ništa.
nastavljamo avanturu dalje. Inače, hoćemo da vam pokažemo malo i ovdje kakve su, da, kvart, ovaj, taj kman, gdje smo mi sada. Pa vidite ono i cene i šta se sve nudi. Tako da, eto, ulazimo u prodavnicu, ovaj, pa ćete i sami sve vidjeti. Obavili smo kupovinu. Koliko bio račun? Račun bio 28 kuna, znači uzeli smo pola lubenice, uzeli neki krastac, uzeli neke grickalice i to je to. Vidjeli ste cene otprilike kako se kreću. Da, inače, tako da možete da upoređujete. Da, inače ovaj Tomi nam je stvarno blizu, znači bukvalno minut, spustimo se par koraka i tu nam je. I ovaj kvart, inače se nalazimo u kvartu gdje nam je sve blizu, na sredini nekako Splita se nalazimo i sve nam je blizu i sve taksi kad nas vozi sve otprilike ista cifra neka bude. Tako da možete sami upoređivati kakve su cene kod vas, a kako je ovdje. Ništa, mi odasmo da nešto jedemo i onda idemo na plažu, pošto nam je danas zadnji dan za ovu godinu ovdje u Splitu. Idemo na plažu, još malo da se iskupamo i sunčamo, dolazimo kući, spremimo se, ovdje je večeras i Splitski festival čuveni. Sorry, tako počeo je sinoć. Počeo je sinoć, tako da. Ali večeras je Tereza Kisovija, tako da. Tako da ćemo probati da slušamo i da snimimo. I ništa, to je to, uveče pakovanje i nastavljamo dalje našu avanturu. Evo vidite, tu smo inače smešteni. I to je to. I eto nas, kao što vidite, došli smo opet do centra, znači danas bili ono, vidjeli ste, bili smo malo na plaži, kupali se, vratili se u smještaj, nešto pojeli, istuširali se, presvukli se i evo došli ovdje ponovo do centra, pošto danas nam je zadnji dan za ovo leto ovdje u Splitu i evo ništa, došli smo, kako se zove, malo. Sad ovdje u centar, još malo nešto na rivu, da, još nešto malo da snimimo, malo još da napravimo neku fotograficu i to je to, i da probamo, ako uspijemo, da uhvatimo koncert Tereze Kesovije, pošto je ovdje taj, kao što smo rekli, Splitski festival, počeo je sve,
Tako da probat ćemo da vidimo da li još nešto možemo da, interesantno da vam snimimo. Evo vidite kako izgleda. Sada nije tako neka gužva velika, još su na plaži i to, pa da, evo, nekih 15 do 7 je i to. Ranije došli iz plaže, putujemo sutra pa ajde. Putujemo ujutru pa ajde, da se na vreme ono spakujemo i sve, ali ima, za divno čudo, eto, prošle godine kad smo bili, nije bilo malo nikog na rivi u ovo vreme, ali evo, sad ima. I evo imate tu na rivi, imate kukice, palačinke. Kukice su koliko? 15, 20 i 30. Da, palačinke. Palačinke su vam 30 kuna. Ali onako, malo siromašne, samo Nutella i to je to. Da, da, tanko je, da. Tamo one palačinke što smo mi jeli, što su sklonili kiosk. Dolazili su bile fantastične. Zaista je bilo prelepo to. Evo sad ćemo da snimimo baš ovde na rivi. Znači baš na rivi, da vidimo koliko šta košta. Ovde je neki jelovnik, da vidite ovako. Imate morska fantazija 140, topla predjela, na primer veger i žoto sa mrkvom 120, domaći pljukanci 135, beli rezanci 135. Ima na primer dalmatinska riblja plata za dve osobe 490. 5 kuna, evo salate na primjer, sezonska mešana salata 35 kuna, pileća salata 110 kuna, tuna salata 140 kuna, dezerti na primjer, punjena jabuka s orasima 40 kuna, lava kolač 40 kuna, ima sam i Fredo kolač, na primjer, onda tiramisu 40 kuna. Tako da to su baš cene onako ono što se kaže u srcu Splita i to na rivi. Znači, tako je. Najskuplja varijanta. Tako je, tako da. Ali naravno da imate i te neke restorane koji su nekim uličicama, koje su... Konobe neke male. I mi preporučujemo više takvu varijantu nego... Vidi, ko hoće može i ovde da sedi. Tako je, tako da... Ništa nije ono kako svi pričaju pred početak sezonu, jao, preskupo sve, ono, cene otišne u nebesa, gluposti, to nije to ništa tako nešto. Mislim, naravno, more, Split je najveći grad na Jadranu, najveći turistički grad, mislim, naravno da će cene biti nešto skuplje i to, ali ništa nešto preterano da bi sad ono svi nešto kukali kao što tu ume da se piše, mislim, po portalima i po televizijskim stanicama, ono, dobili su račun, gluposti, znaš, tako da to nije mislim, tako baš. Mislim, imamo sad da odete u ribi restoran, onaj, recimo sad da ga ne bi reklamirala, znate svi koji je najskuplji, znači tri osobe da večeraju 100 eura minimalno, tako da to je to otprilike, mislim. Da, neka velika razlika. Jeste, tako da ništa, evo idemo još malo da se prošetamo ovde. Po rivi to idemo da vidimo da se priprema festival splitski, to bi trebalo da je večeras, tako da je. Da vidite kako izgleda taj trg prokurative, gde će biti festival večeras splitski. Evo vidite. Evo nas, došli smo do zidine Dioklecijanove palate i hoćemo da vam snimimo. Snimili smo i prošli put isto, hoćemo još jednom da vam snimimo zaista jedan od najvećih simbola ovde u ovom delu grada, jednu statuu, pa ćete vidjeti kako to izgleda, koja ispunjava želje, tako je. I eto, onda želimo da vam to pokažemo. Prošli put isto kad smo bili,
Nije baš bilo nešto ni turiste ni ništa, ali evo, sada je zaista prelepo, evo da vidite. To je statua Grgura Ninskog, jednog od najčuvenijeg. Eto. A ovako to treba. Ajde vidimo, pokaži nam goć. Opa, sedneš i uhvatiš se za palac i poželi želju. Evo, da uhvatim i ja zajedno. I kažu da će se želja ostvariti ako se dovoljno jako poželi, tako da, eto, ništa, mi smo poželjeli nešto lepo, želimo i vama isto sve najlepše. Ulazimo polako u ovu Dioklecijanovu palatu, pa da vidite kako te uličice izgledaju fenomenalno. Ima tu i stražara. Božanstveno, znači mi to ne možemo ovako na kameri da vam ni pokažemo ni prikažemo, jednostavno morate doći da osjetite ovaj duh starog Splita, jer je stvarno, stvarno fenomenalno. To je to. Tako je to kad se... Tu je sad bila neka i svadba. Neki njihov običaj, nešto, tako viču, rakija, vino, šta god radili, ne ništa, znam, ovo je simpatično. Ovo je taj trg koji se zove Peristil. Jako je lepo. Inače, ovde ove figure, sad ću vam pokazati, te tamo figure su donešene bukvalno iz Egipta. Tako da je onako nešto autentično. Jako je vruće. To ćemo mi ljubiti nešto da sednemo, da popijemo negdje. Hoćemo, ajde tamo još. Ajde, idemo da vidimo, ajde. I evo, kao što ste vidjeli, kako prelepo izgledaju i zidine staroga grada. Opet smo na rivi, šetamo se tu i evo da svratimo u jedan kafić, čisto da vidimo kakve su cene ovde u ovom kafiću, na primjer. E, dobar dan. Kažete mi, šta ste li tu uzeli? Pa uzela sam Samifredo i uzela lava kolač. Lava kolač i Samifredo kolač. Samifredo, ovo je neki njihov specijalitet. I koliko vas je to izašlo sve? A voda, limunada i ova dva kolača. I limunada i sve, i koliko je izašlo? 116 kuna. 116 kuna. Eto. Ništa, prijatno vam bilo, uživajte. Nama je baš lipo, jako, i baš uživamo i svakom preporučujemo da dođe u predivan Split. Šta, idemo još malo da se promovamo, još malo nešto da snimimo, pa ćemo doći ovdje da probamo da uhvatimo bar koji kadar. Mi smo bili dok su vani vežbu, da. Opet. Later.
Pa evo, kao što ste vidjeli, ovako je bio protekao naš boravak u Splitu. I eto sad hoćemo da napravimo jedan mali kratak rezime otprilike. Naše utiske neke. Naše utiske, kako se nama to sve čini, kako smo zadovoljni, možda nešto s čime nismo bili zadovoljni. I to je to. Tako da, evo, krenut ćemo od neke osnovne stvari. Pa smeštaj. Naš smeštaj, da. Tako je, naš smeštaj. Znači, nismo nešto snimali puno naš smeštaj, iz prostog razloga snimali smo prošle godine, što smo i pominjali više puta kroz ovaj video, tako da, evo i sad ćemo ovdje staviti kako je thumbnail, ona slika našeg tog videa od prošle godine, znači tu smo detaljno opisali naš smeštaj. Što se tiče cene, što je najvažnije. Velika zamjerka. Velika zamjerka, mislim, pa, da. Zamjerka nije jeste. Znači, mi smo plaćali prošle godine jednu cenu smeštaja, ovog istog. Sada je ta cena dosta osjetno, isto za isti broj dana, isto sve osjetno je otišla gore. Ok, mi smo čuli da su cene poskupele, pogotovo Dalmacije i to, ali nismo očekivali da će biti tako baš, ali dobro, nema veze. Ostajemo privrženi ovom smeštaju, nam odgovara, navikli smo ono već na sve ovo. Pa ima parkinge, ima svoje dvorište, znači onako imate neke prednosti da. Da, koje nama trebaju, tako da eto, zato smo se odlučili ponovo za ovaj smeštaj, iako je cena skoro 30-40% otišla gore, tako je. Što je baš onako dosta velika razlika, ali dobro, niko nas ne tera, ne moramo, ali eto, mi hoćemo, tako da, to je sve do ljudi ko će gde ići, mada po Splitu imate smeštaj koji je mnogo jeftiniji, stvarno jeste, ali nemate parking, nemate, zavisi u stvari kako dolazi. Znači, naše preporuke, kogod dolazi do Splita, ako dolazite kolima, znači, obavezno tražite da bude sa parkingom. Svugdje na bookingu, svugdje napiše parking, to je neki parking na ulici, a mi to nećemo, mi ćemo da imamo poseban svoj parking koji je nadkriven, koji ima neku zaštitu svoju, to mnogo znači, ok, zato smo opet i prihvatili, jeste da je skuplji, ali nema veze, nama to opet i dalje odgovara, jer imamo neku sigurnost, i to je to. Sljedeće smo želili da pričamo, nas su jako puno pitali i pisali nam i u porukama i na mailu i to. Znači, konkretno za sve one koji bi iz Srbije želi da dođu, kakva je situacija da dođemo kolima u Split, kakva je situacija uopšte ovdje Dalmacija, ljudi, kakav je doček uopšte i prijem ljudi iz Srbije ovdje. Znači, evo, mi ovdje koliko već dugo godina dolazimo za redom, ja već dolazim i duže nego i Goce i sve. Znači, ovdje Split, Dalmacija, uopšte cela Hrvatska, nikad nikome nije ni popreko pogledao. Znači, čak naprotiv, svi su divni, sa svima kontakt lepo uspostavljamo, od konobara, od prodavačice na kasi u prodavnici, znači svi se onako iznenade kad kažemo iz Novog Sada, čak se više i obraduju, svi uvijek neko ima nekoga, čak ljudi gledaju ovdje i Zadrugu, znači što mi koji ne gledamo taj Pink ni Zadrugu, apsolutno ništa, ali mislim, baš smo se iznenadili, znači on ne znam, čovjek zna fudbalere i tako neke, ali stvarno smo iznenađeni, onako baš prijatno i to onako jedan veliki plus za Split. Uopšte i za celu Dalmaciju i za Hrvatsku celu, znači bukvalno mi se ovdje osjećamo kao kod kuće. Šetamo se svim ulicama, sa svima pričamo najnormalnije, sve super, tako da naše sve tople preporuke što se tiče Splita, Dalmacije, Hrvatske, slobodno, svi da dođu, svi će se prelepo provesti, mi se zaista ovdje isto jako uvijek lepo provedemo i tako da, eto i tu temu neku da, mislim, ja uvijek kažem, ko traži problem, dobije ga i u svojoj ulici, tako da mi uvijek osmeh na lice, sa svima normalno pričamo, kulturno se upoznajemo i dobijemo uzvraćen osmeh, tako je.
To je do ljubav. Lepa reč otvara sva vrata, tako da to je to što se tiče Splita, što se tiče tih pitanja, a baš smo puno dobijali pitanja na tu temu, jer su svi vidjeli da idemo često za Hrvatsku i to je obično nas pitao, mi bi želi da dođemo, kakva je situacija s ovim, s onim i to, tako da slobodno svi dođete, naravno bez bilo kakvih nekih obeležja, provokacija ili bilo čega, kažem, ko traži problem dobije ga u svojoj ulici. Tako da, eto, mi uvijek divno se provedemo i naše sve pohvale po tom pitanju za ove divne ljude odavde i to bi bilo to na tu temu, da kažem. A imamo velike pohvale i za taksiste, znači, pošto se često vozili taksijem, znači, svi su fantastični, ljudi su stvarno toliko srdačni, toliko su dobri, fini, stvarno onako baš uberom smo se uglavnom sada vozili ovog puta, prošli put smo se vozili sa nekim Kamei taksijem i sad smo ovaj prvi dan se vozili isto sa Kamei taksijem. Oni su i oni sve. Ali Uber je ovdje koliko smo vidjeli najjeftiniji i najkulturnije, ono, nema da se vi nešto plaćate taksisti, ne, skida vam sve sa kartice i nije ništa. Niste ni krenuli, a već su skidali pare. To jeste, da. Mislim, da, vjerojatno je takva postavlja. Taksi nini stiglo, a vama ne skinu pare, ali nema to veze. I to je to što se tiče Ubera, taksista, svi predivni ljudi. Jedino što nekad nam se desi da čekate duže taksi. Pa nam se desi neka po 15-16 minuta čekamo taksi, vjerovatno ih ima manji broj, pa onda dok je jedan na drugom kraju grada ovaj, dok ne razveze sve, dok vas ne pokupi, ali u principu eto, navikli smo se i na to da ono malo duže sačekamo, dole na Rivi ima tih nekih taksista, mi smo baš išli provjeravali, na primjer od Rive do našeg smještaja, mi smo na Kmanu, naselje Kman, to je otprilike, kad se gleda Split, Kman je tu otprilike na neka sredina. Sredina, otprilike dole je Riva, ovdje je jedna plaža, ovdje je druga plaža, naš Kman, naselje Kman je tu otprilike negdje i onda gdje god hoćemo, moramo da dolazimo s iste strane, ista kilometraža otprilike. Znači, mi obično smo plaćali taksi od 35 do maksimalno 45 kuna, hoćemo li na plažu, hoćemo li do centra, a na primjer pitali smo u centru tamo te neke druge taksiste koliko košta, pa oni su, pa kao pokazat će taksimetar, pa tu negdje 80-90 kuna. Znači duplo su skuplji. To je to što se tiče taksi prevoza, još jedan pozdrav za sve taksiste ovdje u Splitu, divni ljudi, ono bar to iz Ubera s kojima smo se mi vozili, svaki put ocenimo sa 5 zvjezdica i to je to. Što se tiče cena po prodavnicama, znači sad govorim za prodavnice, malo su nešto za nijansu skuplji nego kod nas. Čak snimali smo vam, vidjeli ste, tako da mislim, cene su tu negde, malo kažem za nekih možda 10%, eto, nek su skuplji, ali sve je to onako normalno, ništa, nešto preterano. Po restoranima je već nešto drugo, neka priča drugačija, vidjeli ste cene recimo i ne znam, dva piva, vidjeli ste od palačinaka, vidjeli ste od kolača, znači zavisi u stvari gde sednete, gde jedete, ako ste na Rivi, to se plati, znači platite i Rivu i šetalište i kolač, tako da, ali sve je to normalno, znači ako uđete u neku uličicu malo dalje, tu je opet i povoljnije, ali nije nam gušta da idemo u neku uličicu, da nismo na Rivi popili to piće, znači to je onako, eto, malo platiš više, ali barem uživaš, nije to svaki dan, jel tako? Jeste. Znači, morate prvo da znate da je Split najveće mesto na Jadranu, za nas možda jedno, mislim, sigurno jedno od najlepših gradova na Jadranu, znači ne gledamo mala mesta nego gradove. I onda morate to sve da znate, gdje se nalazite, šta to sve povlače za sobom, znači Split kao najveći i najlepši grad, naravno to sve mora da se plati, to sve ima neku svoju cenu i onda jednostavno progutate to nešto što je malo skuplje sve i to je to otprilike. Sve ono što Split pruža, za nekog možda i nije tako, ali eto, mi jednostavno volimo onako kad dođemo,
Ove, da, lepo se osjećamo. Lepo se osjećamo, prijatno nam je. Uživamo i tako je, a tako to je mnogo bitno. Tako da. I da moramo da napomenemo da ima jako puno turista, znači iz celog sveta. To je brojčano, to sami meštani kažu da nikada u ovom vremenskom periodu, znači jun, jul, jel, kako smo mi bili, kraj 6. i početak 7. meseca, nije nikada bilo toliko turista, znači i oni su iznenađeni i poslom i sve, ali eto, super, mislim super s obzirom na prošlu godinu kad smo mi bili tako, ni u pola. 10. deo koji je bio, mislim, onako baš je bilo onako tužno, jel? Ideš sa rive i odlaziš u pola 11, ništa više nije radilo i to, mislim, zatvaralo se sve oko 11. Pa ovdje sad noću, 12 noću, puno ovako. Jedan sat, da, mi ono, bukvalno možeš taksi da dobiješ, koja je gužva i haos. Tako da, eto, ko se odluči, uživaće. Jeste, jeste. Ništa, to je to otprilike što smo mi uspjeli da snimamo za ovih nekih 5-6 dana vama po Splitu. Nismo sve ni snimali, nismo hteli ono baš da si otegli ovaj video u nedogled. Neke stvari što nismo sada snimili imaju u prethodnom videu, znači išli smo i na druge neke plaže po Splitu, to smo u prethodnom videu snimili, išli smo gore na brdo Marjan iznad Splita, sedeli tamo u restoranu, to svi isto možete pogledati. Tako da evo, ovako smo mi za sada se proveli. Želimo ovom prilikom da pozdravimo naše prijatelje Ivana i Zrinku, s kojima smo se nešto kratko jako vidjeli, oni su bili u velikim, velikim obavezama. Tako da evo, ovom prilikom imaju velike pozdrave od nas. Oni nema veze, kao da su tu bili. Kao da smo stalno bili. Prošle godine smo se družili više. Tako je. Da pozdravimo i njihove divnu dečicu, znači Bornu i Dominu malu, znači stvarno onako divni naši prijatelji odavde. I eto, to bi otprilike bilo to. Ukoliko vi imate neka pitanja, bilo šta, nešto da nas pitate, slobodno pišite ispod dole u komentarima, mi ćemo vam ono sve odgovoriti ono što mi znamo. Obavezno želimo da vas zamolimo, obavezno da nas zapratite i na Instagramu i na Facebooku, tu se isto družimo, ćaskamo, razmenjujemo mišljenja, kačemo neke video snimke koje nisu ovdje na YouTube-u, tako da eto, obavezno se tu zapratite. I eto, to je to, ako vam se sviđa ovaj video, ostavite jedan like na ovaj video. Tako da eto, mi sutra nastavljamo našu avanturu dalje, idemo gore prema severu, idemo za Sloveniju, Italija, Austrija, sve ćete to gledati za par dana u nekom narednom video klipu. I to bi otprilike bilo to što se toga tiče. Verovatno, ako niste pogledali, pogledajte i naše prethodne video snimke isto sa ove turneje, znači kako smo se proveli u Sarajevu, kad smo krenuli na more, šta nam se sve izdešavalo, imali kvar na kolima. Kako smo se proveli kvaru. Tako je, kakav smo kvar imali, išli kamionom do Mostara i tako, kako smo se proveli isto, posle smo otišli isto u Tučepe, pored Makarske. Je bilo predivno, bilo isto. To morate pogledati. Morate gledati, ako niste pogledali, isto kod naših divnih prijatelja, bili smo odseli kod porodice, predivne porodica Visković, tako da eto, pogledajte i taj video koliko niste gledali i to je to. Ništa, mi bi se ovdje polako odjavili iz predivnog Splita, još jedno sve pohvale za sve divne ljude ovdje u Splitu, mi ćemo svakako doći iz sljedeće godine. A eto i vas da pozovemo da dođete ovdje, da letujete, da dođete da se odmorite i lepo da se provedete. Ništa, mi sutra nastavljamo ujutru dalje, nova avantura, nova turneja. Ukoliko i vi negde planirate ovo leto ili ste možda već negde na letome pa gledajte ovaj video, mi vam želimo da se i vi isto lepo provedete gde god da ste. I to bi otprilike bilo to što se ovog videa tiče. Hvala vam što ste pogledali ovaj naš video i eto, imate veliki pozdrav od Guce i Nikole iz Splita. Ćao, čao! Evo, kao što ste vidjeli, prešli u Sloveniju. Nalazimo se u mestu koje se zove Vinica. Evo, da vidite. I evo, sad idemo na najčuveniji trg u Ljubljani. To je Prešernov trg. I evo, vidjeli ste šta smo sve uzeli. Račun je izašao 25 €. Tako da to je to, ima svega.
Kad smo bili prošli put, bili smo gori na Svetoj Ani. Znači, mnogo bilo lijepo. Možeš nešto da nam kažeš o tamo? Mogu. Sveta Ana je jako interesantna i atraktivna turistička tačka u Ljubljani. Zato što nije zahtevan breg, dosta brzo se gore. Interesantno je zato što ima jako prelep razgled i pregled nad Alpom. Znači, vidi se čak Triglav, vidi se neke drugi vršaci koji su iznad 2000 metara i tako.